Probudih se i nisam znao gde sam. Glava mi pulsira, soba miriše na alkohol i razočaranje. A u grudima ništa. Ili sve. Više ne umem da razlikujem. Pogled mi luta po plafonu kao da traži odgovore. Ali plafon ćuti, a ja više ne mogu da ćutim. Sećanja dolaze u talasima, reči koje sam izgovorio i one koje sam progutao. Lice koje sam gledao, a više ne prepoznajem. Senke koje znaju gde da udare, ne da pobede, već da te slome. Da te vide kako puziš, kako gubiš ono što si godinama gradio. I pukao sam. Jesam. Pukao sam kao čovek koji više ne zna ni šta brani, ni od koga. Otišao sam ne od drugih, već od sebe, ali bežanje ne briše tragove. Sećanja sede na mojim grudima kao olovo i dok me krivica grize, napolju svetlost šara zidove. Sunce izlazi, tiho, postojano, kao da šapuće, a još si ovde i još možeš. Možda nisam savršen, možda sam pao, ali imam nešto što mi niko ne može uzeti, volju da ustanem. Jer ono što me definiše nije moj jučerašnji pad, već da li sam danas ustao. Shvatam, nije moj zadatak da menjam svet oko sebe. Nisam više ovde da dokazujem onima koji žele da me vide slabog. Moja borba nije tamo. Moja borba je ovde, u meni. Ako ja puknem, moje biće se ruši sa mnom. Ali ako izdržim, ako ćutim kada treba, ako govorim kada moram, tada rastem. I zato non ustaje, ne zbog onoga što sam izgubio, već zbog onoga što tek dolazi. Neću zaboraviti ko sam i neću dozvoliti da me svet pretvori u ono što nisam. U meni je vatra, u meni je put i znam kuda idem. A ako me opet sruše, nek znaju, vraćam se jači, uvek.